Nikola, dobar dan. Dobar dan. Gledao sam sastav tima, već sam napisao izveštaj, sad samo da dopunim. Imam utisak da si na meč protiv Đerdapa ponovo imao probleme oko sastava tima. Vidim da je golman Đorđević Benđa branio dobro i da su se, boga mi, kandidati za prvo mesto baš namučili s tvojom ekipom. Jeste, jeste. Sve je tako. Ja sam juče u sastavu imao četiri bonusa, četiri omladinca. Otišli smo na utakmicu 11 igrača. Momci su igrali odlično, borili su se. Primili smo dva pogotka u najnezgodnijem trenutku. Pri kraju prvog poluvremena, prvi pogodak. Pri čemu smo dobro igrali. Momci, ponovo kažem, borili su se. Drugi pogodak smo primili kad smo već ostali sa 10 igrača, s obzirom na to da se Aleksa Stojanović povredio. Tako da mogu samo da čestitam ovim momcima, borili su se koliko su mogli. Dobro, imala ekipa Đerdapa još 3-4 zicera, međutim Bojan je bio juče na visini zadatka, tako da eto, ipak smo izborili, da kažem, častan poraz. Ne znam da li si čuo, momci, futbaleri su me sreli iz Stanarska Rajića, žalili se na suđenje, Slatina izvukla bod, svirao penal. Kako je suđenje bilo kod tebe? Ne mogu da kažem da je bilo korektno suđenje, međutim ne mogu da kažem ni da nas je sudija nešto posebno oštetio. Možda je svirao 60-40% za domaćina, međutim, i da je bilo suđenje 50-50%, ponovo mi ne bismo mi mogli da juče da uzmemo bod, s obzirom na to u kakvom smo sastavu otišli, a i moram da kažem, ekipa Đerdapa je izuzetno kvalitetna ekipa na svim pozicijama, tako da kažem, ja sam se nekako navikao na takvo suđenje u ovoj ligi, tako da više ne obraćam pažnju na to. Gledam svoju ekipu, trudim se da moja ekipa iz utakmice u utakmicu igra sve bolje i bolje, a suđenje kako je tako je, mi na to ne možemo da utičemo, ali možemo da utičemo na sebe, tako da gledam da moja ekipa igra što bolje i da i svake utakmice da izvučemo maksimum. Eto. Nikola, da, Nikola, hvala lepo, čujemo se i vidimo već u nedelju. Ok, pozdrav. Pozdrav, hvala.